Треба чи повністю? Чекай, спустимо до вас. Стой! Де тобі тропки? Дай на тропки. Sam da mu duže noge od originalne uve. Njega je tu je oko 200 kila, ali njega smo merili iz delovi, nismo ovako iscela. U vaše lovačko društvo već je u zadnjih 20 godina. Sigurno nije. Pa ja ne znam, onaj jedan... Nije, evo ovde. Tu je približno, nije. Čekaj, koju bre, koju pleć ko bocine najveći. Čestitam, pa vam eto. Pa i vama da... Izvolite. Pošto sad znamo sezona kukuruza, znači čuli smo da u jednom delu lovišta od tih ljudi što su njihove njive prave štete, znači divlje svinje velike. Dva dana pre nego što smo počeli da čekamo, obišli smo taj teren lepo da vidimo gde najviše prave štete. Sljedeći dan smo otišli da napravimo, znači, dve čeljke, mini čeljke, to nisu znači čeljke sa pokrivenim krovom, nego čisto jednostavno da može lepo da se sedne i da se čeka. Eto je trofej od Divi Grep. Izliče, ovako, znamo, prepek jak. Jak? Ne vem, kaj, znači ono što sam ja. Pusti čari, nije. Ne znači ovo.